Da li ste ljubitelj mirisnog graška i kuda vas vodi njegov miris? Ukoliko želite da gajite ovu predivnu biljku ove godine, dobit ćete detaljna uputstva o tome kako da je sejete i kako da je negujete dalje u bašti ili eventualno žardinjeriji. I evo jedne i zagonetke za vas danas. Koji je ovo žbun koji trenutno ima veoma jak i opijajući miris u bašti? Da li znate? Na kraju ovog videa otkriću vam o kom se žbunu radi. Mirisni grašak neretko vodi ljude u njihova detinjstva, u bašte njihovih baka i deka koji su ovu biljku gajili. Ja sam se susrela sa ovom biljkom pre jedno 5-6 godina i od tada ne prođe ni jedna zima, a da je ne posejem. Prosto je postala nezaobilazna biljka, barem što se mene tiče. Imate jako puno boja, dakle možete da birate od najsvetlijih do najtamnijih, nijansi, boje i tako dalje, ali trebalo bi da razlikujemo 3 grupe. Prva grupa je onaj mirisni grašak koji cveta u zimu. Tačnije, za ovu vrstu moramo da imamo makar 10 sati dnevne svetlosti da bi ona procvetala. Obično se ova vrsta sadi, seje u zemljama koje imaju blažu klimu i cveta im upravo negde krajem zime, početkom proleća. Može i kod nas da se gaji, cvetaće vam početkom proleća, ali morate da joj obezbedite politunele, znači neće opstati na našoj zimi. Druga grupa mirisnog graška je ona koja cveta u proleće. Znači, ovoj grupi je potrebno minimum 11 sati dnevne svetlosti da bi procvetala. Ona u nazivu nosi uglavnom nekakav pridev, epitet prolećni, odnosno spring na engleskom. I ja upravo imam ovako spring, sunshine, champagne i spring, sunshine, light blue. Malo me čini nervoznom ova grupa, zato što znam da neće trpeti one previsoke temperature, dakle malo je osetljiva na visoke temperature, a naše proleće baš ume da se pretvori onako u već neko leto. Tako da ne znam baš koliko dugo će mi cvetati, nadam se da će makar stići da procveta. Ali iz tog razloga ja sejem i treću grupu. Treća grupa je ona koja cveta u leto i to je i najotpornija grupa i najrasprostranjenije. Najčešće ljudi gaje upravo ovu grupu, to jest biljke iz ove grupe. Što se tiče semena, ja moram da vam napomenem, pošto često dobijam to pitanje u komentarima. Ja seme nabavljam bukvalno gde god stignem, gde god vidim da se prodaje. Najčešće otkucam u Google-u, na primjer, mirisni grašak seme prodaja ili nekad i na engleskom. I onda otprilike ispratim šta ima kod nas, šta ima u okolini i ako je u okolini gledam kako to mogu da nabavim. Uglavnom nabavljam seme prethodne godine, znači ovo sam sve nabavila prethodnog leta i sada ću ga sejati, a sada već posmatram šta ću da nabavim za sledeću godinu. Tako da morate malo da razmišljate unapred što se tiče, mada ima ga i sada u prodaji, tako da možete i sada da ga nabavite. Što se tiče ove treće grupe, ja imam ovako Spencer Windsor i Cupid Mahogany. Uglavnom ova Spencer serija koja se pojavljuje, ona upravo pripada ovoj trećoj grupaciji i ove dve Cupid Mahogany i Spencer Windsor su svakako onako tamno crvene nijanse, boje crnog vina i jako su lepe kao ukras i u vazi. Zatim imam Wiltshire Ripple. Ova vrsta ima cvet boje crveno-bele, onako je prošaran i deluje dosta onako razbarušeno, lepršavo. Zatim imam Mrs. Bolton, koja je svetlo roze boje, lepa pastelna boja. I još jedna iz serije Spencer Nimbus, koji je sivkasto plavičast. Imate utisak kao da je neke dimne boje, znači boje dima. Dakle, ovo su neke vrste koje prosto ja imam želju da tako istražujem, da kupujem, da vidim kakva je koja, ali svakako kad god kupite ovako jedan miks, isto ćete dobiti jako lepe boje i nijanse i zapravo je ovo sasvim dovoljno da se uzme jedan miks mirisnog graška koji se i najlakše pronalazi. E sad, gde sejemo mirisni grašak? Bitno je da pronađete saksiju koja ima određenu dubinu, minimum 10 cm treba da bude duboka ta saksija.
Ja igrom slučaja sam nabavila ovaj rasadni kontejner koji je upravo za takve biljke koje traže malo dubinu, ali naravno ovo nije neophodno. Čak sam prošle godine sejala u one rolne toalet papira i to je isto odličan način da iskoristite i reciklirate nešto što koristite, a posle toga te rolne cijele ubacite u zemlju, u baštu ili u žardinjeru. Jedina mana sa rolnama je što su one, barem meni se desio taj peh, počele su malo da mi buđaju same rolne, ali to nije uticalo na kvalitet biljaka. Tako da posle je bilo sve u redu. Eto, ukoliko želite da pogledate taj video, snimila sam ga prošle godine i okačit ću link ispod ovog videa, pa pogledajte. A zašto je bitno da imate duboke kontejnere, to jest saksije za sejanje? Zato što ova biljka, ovaj grašak će krenuti jako brzo da klija i vidjet ćete kako se pojavljuje gore izrastak, istovremeno on pušta i korenove žile u dubinu. I sve vrijeme ova biljka zahteva određenu dubinu, znači kad je presađujete u baštu treba da iskopate jednu dublju rupu od 30 cm, jer prosto korenov sistemu se razvija na dole. Možete da vršite naklijavanje semena. Evo ja sam to sa ovom Spring Sunshine semenom sam to uradila. Dakle u jednu salvetu stavila sam seme, pokvasila sam lepo tu salvetu i ubacila sam u kesicu, ali kesicu nisam zatvarala da bi imala dotak vazduha. Međutim, ova metoda svakako nije neophodna. Ovo naklijavanje možete da izvršite čisto da vidite kolika je klijavost semena. Ovo je 100%. Koliko vidim, sva semena su mi proklijala. Jedino, kažem, nije neophodan ovaj korak. Druga stvar, možete da u jednu posudu stavite vodu pa u njega stavite na 24 sata seme, čisto da kao krene ta opna semena malo da omekša, da krene da puca. Ali opet ni to nije neophodan korak, možete samo da ubacite seme u vlažnu zemlju. Lepo ćemo da pokvasimo zemlju, to je bitno i dosta je dobra stvar da se sada to odradi na početku, a i svakako želimo odmah u startu da obezbedimo vlagu ovom semenu. Stavljamo 2 semena po jednoj ovoj ćeliji na dubinu od 2 cm. To je to, znači malo tresnemo da se zemlja slegne, ali s obzirom da je ovo vlažna zemlja, ja sam je malo i gurala prstima. Ponegde se i slegla, tako da ću tu malo dodati. I dobro, znači sad uzmete neku olovčicu, ja imam ovo nešto, neka alatka mi se polomila. I stavite rupice od 2 do 3 cm i sad pošto ću ja u jednu ćeliju da stavljam po 2 semena, onda idemo na 2, 1 i 2. I tako ću posle i da ih sadim u baštu. Evo, odmah ćemo da ubacimo ovo seme unutra. Vidi se tačno koren je beličast, a ovo je malo druge zelenkaste nijanse, ovo što izlazi na gore. Dakle, trebaju vam plastični obeleživači i jedan permanentni marker. Ovdje mi piše koja je ovo vrsta i stavljam ga ovako. Tu će ići to. Dobro, ajmo sada na light blue. Light blue stavljam do ovde. Tadam! Odozgo ćemo staviti sloj vermikulita. I to sam pripremila, pošto vermikulit volim da imam na površini, sprečava isušivanje prekomerno i pojavu buđi, a prirodna je supstanca i materija, tako da ja ga stavljam odozgo. Dakle, ukoliko ste lepo sve posejali, primetit ćete ubrzo, nakon samo par dana, da je biljka već krenula da klija. Sljedeći korak je kada biljka bude imala 2-3 para listova, znači do tada je držimo na nekom toplom mestu, može to da bude prozorska daska ili negde neko mesto koje ste obezbedili za gajanje biljaka u kući. A kada biljka dobije 2 do 3 para listova, možemo da je već izbacimo napolje, to jest na hladniju temperaturu, jer ona voli zapravo malo hladnije temperature, ali i dalje čuvajte je od mraza.
Zatim, naredni korak je kada biljka dobije visinu od 10 do 20 cm, tada možemo da izvršimo ono što se zove pinciranje ili dekapitacija, to jest odsecanje vrhova biljke. Odsečete toliko da opet ostavite 2-3 para lista i to će poboljšati bočno granjanje, tačnije biljka više ne šalje energiju samo u visinu, već počinje da šalje tu energiju na sve strane. Takođe, znači ići će i rast više u širinu i dobit ćete biljku koja će proizvoditi više cvetova, do duše sitnijih. Naravno, ovaj korak nije neophodan. Ukoliko vi ne želite to da uradite i potrebna vam je samo biljka koja će da ide u visinu, nemojte to da radite. I tako ćete dobiti, znači, visoku biljku koja će proizvoditi manje cvetova što se tiče broja, ali će ti cvetovi biti krupniji. Svakako, oko poslednjeg mraza treba ovo izneti u baštu i zasaditi. Sadimo je u razmaku od 20 cm, znači ovu jednu ćeliju koja ima 2 biljke stavljat ću na razmak od 20 cm. Pre toga treba iskopati jednu lepu rupu od 30 cm dubine i dole staviti svež kompost. Ova biljka je dosta gladna, voli da jede, voli naročito u tom prvom periodu, tako da obezbedite joj što više sveže zemlje, izmešajte je sa ovom postojećom zemljom u bašti i dajte joj da se tada nahrani dobro, naročito to korenje koje će krenuti u dubinu. Ukoliko je sadite u žardinjere ili saksije, samo vodite računa da imate opet dubinu od minimum 30-40 cm, znači da bude što dublja saksija. Ja sam prošle godine sadila i u saksijama, dobijete manje cvetova, ali je moguće, znači moguće da se gaji i u saksiji. U prvih 6 nedelja treba je takođe đubriti, tačnije treba joj obezbediti nekakvu prihranu koja je na bazi, na primer, gaveza, pepela, životinskog stajnjaka. Možete i na bazi ribe ili na bazi morskih algi, u zavisnosti od toga šta ste uspeli da nabavite. Tako da u prvih 6 nedelja je slobodno prihranjujte, a onda tada u bašti prekidajte tu prihranu i samo je zalivajte što više. Znači, i ukoliko možete postavite i sistem za navodnjavanje, zato što je ona dosta žedna. Naročito kada temperatura počinje da ide iznad 20-25 stepeni, nekada je potrebno i svakodnevno da je zalivate. Imajte i to na umu. Znači, zemlja uvek mora da joj bude vlažna. Takođe, ne zaboravite da joj obezbedite nekakvu vrstu potpore u vidu metalnih ili drvenih stubova između kojih ćete da razapnete metalnu ili plastičnu žicu. Ja sam prošle godine već imam u dvorištu metalne stubove, između sam stavila plastičnu mrežu i to je uspelo, nisam imala nikakvih problema. Imajte na umu da ti stubovi treba da budu visoki 1,80 m, zato što će biljka naravno da raste toliko ona može, dakle da dostigne i tu visinu. Otprilike očekujte da će nedeljno, kad krene da buja, da će nedeljno da raste i po 30 cm, tako da makar na nedeljnom nivou obilazite je i vezujte je. Doduše ona pušta i one hvataljke i hvata se sama, ali treba je pričvrstiti u slučaju nekog nevremena i jakih vetrova da se ne bi polomila. Branje. Najlepši deo branje je cvetova. Znači, ovo je biljka koja što je više berete, to više proizvodi cvetova. Tako da berite što više, uživajte u cvetovima, u svežim buketima. Doduše, ti cvetovi u vazi nemaju dug životni vek. Otprilike to 4 do 6 dana. Možete malo produžiti taj vek tako što ćete da ubacite koju kašičicu šećera u vazu. A takođe i kada berete, na primer, izaberite stabljike koje na vrhu imaju makar 2 neotvorena još cveta. Na taj način će malo duže trajati u vazi. I na kraju, koji je ovo žbun koji sada trenutno, dakle u zimu, neodoljivo miriše u bašti? Ovo je Sarcococca confusa, posadila sam je prošle godine u baštu, inače je manji žbun, on raste maksimalno 70 cm u visinu, 50 cm u širinu. Evo vidite, ima i neke bobice, ali kada krene da cveta, a to je dakle period januar i februar, zaista neodoljivo miriše, podsjeća jako na jasmin
i čini mi se da je na hladnom vazduhu taj miris još intenzivniji. Eto, otkrila sam vam i našu misterioznu biljku, a vama hvala puno što nas pratite. Ukoliko niste, subscribeujte se, to nam puno znači i vidimo se ponovo u nekom novom videoklipu o biljkama.